Ja uvek u društvu. Dobro, jebi ga što će. Pa nije tamo na keju. Pa hteli smo ovde kao malo na za promen. Kaži mi kako je da postane organizacija? Gde ću sastanak, nema tu nešto organizacija. Ne. Ajde, o tobe ćemo sam završiti. Imamo malo ti jedno došao vamo tamo, gura se na kraju organizacije. Kurac, ne, guras, ne, guras, dobra. Ne, ne, guras nem ja tamo kažem. Okej, okay. Ono je drugarje. O, nisu super. Ono je tamo. Znači doći ovi iz Bike Kitchen, da se nas opere. To već ne znam, bili su, ali ne znam da će pomoći. Znači da su bile. E, ali sad, pripremio. Ti vidi dole full isto da snimim, ja? Da, ajde. Vidite svi dole da nas bude više, ono kao.